Alo, dragi moji, iskreni i srdačni pozdravi od tata Čaršije. Evo, kao što sam rekao, u jednoj od prošlih priča, kad sam prodao onim momcima iz Breze, odnosno između Vareša i Breze, jaja, takozvano mjesto Kokoščići, rekao sam, kad bude vrijeme vađenja pilića, da me zovnu, da vidimo šta je izašlo. Odnosno, kako je momak rekao, da testiramo i jaja i inkubatore. Znači, ja stojim iza toga, sve šta ne bude u redu i bilo kome, ja ću namiriti. Do sad ove godine prodao sam bruku jaja, još se nikad niko nije požalio na neki veći broj mućaka. Znači, niko se još nije požalio na veći broj mućaka. I opet normalno, slušaj, ne jebe mi ja. Ako bude više mućaka od dozvoljenog, ja stojim iza toga, ja ću, znači, namiriti, bez obzira koliko toliko, ja ću namiriti. Znači, sad idem za Brezu, ima nešto oko 60-70 km. Ja, kako sam obećao, slušaj, gorivo je skupo, 3 marke i 30, 3 marke i 40, nebitno, nek je 5. Ja ću otići i da zabilježim, znači, da zabilježim ja koliko je bilo mućaka, a koliko je bilo nemućaka, odnosno da se zna da li je do inkubatora, da li je do jaja i tako to. Međutim, oni su kupili od mene, kupili su šemse inkubatore, pa ćemo da vidimo, baš da vidimo. Ako bude do mene, slušaj, ja namirim, ako bude do šemse, treba bi šemsa namiriti, znaš, jer ljudi od usta odvajaju i da kupe i da nešto imaju i da nešto pokrenu, kao i ja ove koke. Domaća je kokoš 30 maraka u Zenci, ja sam te rekao, 30 maraka. Znači, kod mene ova 35, godina dana u aprilu. S tim, nek povede veterinara, brate, kogod hoće. Šta će ti krepano? Znači, neko će 5 kokoša kupiti 150 maraka, primjer radi. 175, od usta odvajat, da ima djetu, jaje, i ti mu ga pukneš po ušima i krepaju mu kokoše. Uvališ mu bolesne, koji 99,9%, znači ja ti kažem, kokošari 99,9% svaki ćete zajebati. I znači, dosta ljudi zovu, Ibro, šta ću, slušaj, nemoj uzimat kokoške ni od koga. Ni od koga. Brat, ima li liko u Zenci kada da me preporučio? Ne bi te preporučio, nikome ne vjeruj što se tiče koka. Kokoš nije krava. Kokoš nije krava, kokoš je osjetljiva i onda dosta raje. Ja sam rekao, to ti je koji šećer? Urođeni, nasljedni i stečeni. I imaju bolesti koji se genetski prenose sa koke na pile, sa majke na sina, na kćer, nebitno. Imaju bolesti koje se genetski prenose. Pa tako i ako su kokoške bolesne, slušaj, normalno da će genetski prenijeti na mlado, da će i ono biti bolesno. Znači, moraš voditi računa od koga uzimaš jaja kad inkubiraš. Kokoše zdrave. Eto ti lati da te... Slušaj me, da se trpa tolika hemija, kao što narod priča ili prda, bil ta jaja bila plodna. Evo, jučer sam dobio porku od 100 jaja, kad je 2 mučka. Evo, dobio neki dan porku, ne znam, dženo momak, ja, stručnjak iz Živinica, napomenuo sam ga. Kaj Ibro 20 jaja, stavio 17 pilat. Znam, slušaj. A što? Zato što je to zdravo. Dosta raje, odnijelo je pilat. Znači, ljudi koji nikada nisu imali koku, tu nisu deverali. Rekao, koliko ti je uginulo? Kaže, nije ni jedno. I ja kada je jedno, kad sam spuštao u pojilicu, kad sam da im stavim vodu, kada gnjećim ga. Znači, evo, ja ti kažem, u mene ima uginuća. Znači, to je vještački, slušaj, ima procenat smrtnosti koji se može to tolerisati. Znači, kod mene ima uginuća. Znači, dosta stvarno sam jaja prodao, pilat prodao, nebitno. Ima li uginuća koja je? Ne. Ima li uginuća? Ne. Evo sad zadnji put ovome gospodinu gore Mensuru, Ganču, kaže Ibro, od 100 jaja, kaže 80 i ne znam koje pile izašlo. Dobro, odlično, slušaj, odlično, u Titanu.
u Titanu, znači kupio Titan termodigitala, kaj je Ibro odlično. Znači, ja ću reći, meni ovaj Titan nije valio, pošao me jebavat. Oglasio se direktor firme, kaže Ibro, vjerovatno ošlo taj senzor od vlagi. Zaprdi mu mater, ja sam poludio, ja sam ga razbio. Zaprdi mu, pa eto, moglo je se to napraviti, znam da je se moglo napraviti. Ali ja sam se razbio. Ili recimo, slušaj, čovjek koji je jako dobar sa mnom, i daš mu i pilića, daš mu ovo, i ne zovete godinu te i pol ne zove. I nakon godinu i pol gledao video, šta ti je sa onim inkubatorom koji ja, pa eto bil mi pledao, bio to nosi. A kak je, njega ne interesuje, slušaj, njega ne interesuje panel, njega interesuje elektronika koja je 350 maraka, to njega interesuje. Eto, pa bil mi pledao sve, pa eto nosi. A ima li elektronika? Evo, ima u pantolama elektronika. Pa što se ja da vidim, ne dam. Znači tu elektroniku ću ja vratiti firmi od koji sam dobio taj inkubator, a on ima ovoga panela, čovjek to on kupi šleperima. Znači elektroniku ću vratiti čovjeku od koga sam dobio i šta? Bil mi prodao, bil ti prodao. No, pa eto ja bi, nažalost priča smrljiva, pa eto za pare, šta ima veze, ja bi kupio. Kad mu ti kažeš cijenu, on gleda u tebe. Bi on kupio za 15 maraka. Ima li gdje se prodaju kokoši, Zenica, Žepće, Kakać Zavdović, primjer radi. Vidim ja. Slušaj, anoniman član. A znaš pošto će platiti? Plaći 15 maraka, tu kokoš 12. A od koga morate uzeti? More samo defektaša. Ja bi to sve volio poklat, slušaj. Sve volio poklat i ušu bast. Nek lišće idu. Ne dam narodu. Rekao sam ti ja. Državu ne tuži, popušćeš. S policijom se ne druži, zaprat će ti ga kad tad. Ženi sve ne kaži i sirotinju ne pomaži. Treba mu dati, daj mi, ja sam borac, ja sam ratni vojni invalid, kaže, 100%, kaže, druge kategorije. Met bil mogo bratu jednu, koliko još? Pa kaže, gdje mi jedno 10 kokoša po 35 maraka, to je 350 maraka. Idi bakiru jeboti on mater, ko njega si nogu izgubio, nek ti on dadne. Jebem vas u gojstvu, uzeli ste milion maraka za 30 godina. Daj penzija, daj invalidnina, daj izuzetna, daj ovdje, daj pomoć ovdje, daj paket ovdje, daj Felicija, daj Fabija. Daj, svi oni imaju, slušaj, svi oni imaju pravo na potvrdu, ne znam u koliko godina, pravo na potvrdu za uvoz vozila bez poreza i carne. Što se to prodaje? Mršu pičku macarnu. Eto tako, upalio sam, znio kad se ja upalim. Ja ovdje da vidim kroz Zabrezu, ljudi, pa ću se javiti još s autoputa ili tamo iz Kokošića. Vidimo se tamo. Evo nas, na magistrali, ali u kursu. To je rupa na rupi, izbočina, ne mereš probrat. Evo nas, podlugovi. Evo nas, ovdje ćemo sići sa puta u Podlugovima. Znaš onu pjesmu, ja mislim od Zdravka Čolća, kroz Podlugove, a vozovi idu, to je to. Ovdje ćemo sići u Podlugovima i onda ćemo nekako naljušiti. Jedno smo išli, ali valjda ćemo opet nabasat. Stara riječ, bosanska. Evo, dragi moji, iskreni srdačni pozdrav opet. Evo babo između Breze i Vareša, tačnije u mjestu Kokošići. Evo ovdje kiša udarila, vidim snijeg pada, došli smo da vidimo ovoga peradara što sam mu ja prodao jaja, ovoga smo prvog obišli, znači mensura smo obišli, sad idemo kod Almera da vidimo kako je to on ovdje nagodio i kako je zadovoljan inkubacijom, kako je tekla inkubacija i općenito, slušaj, je zadovoljan tatinim jajima. A ja sam ti rekao, tatina su jaja najbolja i uvijek kažem,
svi oni koji nisu zadovoljni mogu se obratiti, ja ću namiriti kao što sam i namirivao. Hajmo vam da vidimo kakva je ovdje lavatura, šta ima u memutoku. O, gdje si Maće? Kako je Maće? Gdje si Ibra, šta ima? Evo, dobre ti. Dobre. Uđi kamermanu. Evo Maćak, došao da vidim ja ima li pičeka. Pa evo, Jesi li zadovoljan, nisi zadovoljan, kako je inkubacija? vidi što se tiče jaja, znači... Kod mene jaja uzimo, ti si rekao, slušaj, da ja kad budu izlazili pilad, kad bude vrijeme, da ja dođem, da snimim kako je izlaznost, a ujedno da testiramo i inkubatore i inkubator. i jaja. Yes, Znači ja sam, slušaj, možda ti slabije znaš, evo Mensur zna, ja sam određen, slušaj, gorivo je 3 marke i 40 cenci, ali sam ti ja rekao doću, imao sam nekih poslova svojih, ali hoću da to zabilježimo, zašto? Zato što sam ja realan čovjek, slušaj, i ako je moja mama, ja sam na jedne prilike rekao, moja mama nije znala grah skuhat, to me ja ne bi kako za mamu, halo, nije znala, ali znala nešto drugo, pa tako i ovo, znači ja stojim iza ovih i rekao sam ti, ja ću ti namiriti, ne tebi, svakome, ako budem ti uzeo 100 jaja, imaš 10 mućaka, halo, ma ne može ba neko je da ustao, odvojio da je kupio, kao... Možem se kamera uključiti samo jednu riječ. Od 100 jaja, samo 2 mućka sam imao od tvojih jaja. Eto, znači Mensur Ganić, koji je uzeo 100 jaja, momak je uzeo 300, evo, oglasio je se, znači on je kamerman sad, kaže da ima 2 mućka i ja mu kažem, dobro, to je odlično, slušaj. Što se tiče jaja, ja, što se tiče inkubatora, vidjet ćemo, slušaj, trebaš povadit, da vidiš koliko je izbacio ovaj pilat, koliko ovaj. Da. Ali ja vidim da nije to do temperature, ja sam ti odmah rekao, nije do temperature, znači dobri su ovi izvori, mislio sam da su male rupe. ima i dosta rupa i... Znači, strujanje zraka je dobro, ali ovdje koliko ja vidim i koliko se ja kuratujem životom da ovdje ima preko 80-90 i što Mensur kaže, tamo neđe 14 dana oživi, kad potroši zraka u jajetu, onu vazdušnu komoru, 3 do 5 mm, onda on preuzima disanje putem ljudske. Diše na ljudsku kao što žaba diše na kožu. Znači, bila mu je velika temperatura. Ne bi ti izašlo ništa, ni bi nakljuvalo. Znači, temperatura je dobra. Ovo je samo problem. A da nisi stavio puno vode jebote. O, nisam. Nije. Ovaj nema ništa. Ovo nema šta vata, ali mene dosta. Neću taj ni dirat. Odmah više kamera da priđi. Ovaj veći ventilator brže radi i ovdje si izašlo, ima i ovdje 70 komada, znači ovdje nemoj kukat. Ovdje nemoj kukat, tu ima 70. Eto, sad ćemo mi brojati. Puno ste, vidiš, voda bi, ovaj nemoj otvara, znači to nemoj vati. To nemoj vati, da ima ovdje sad. Moraš ga malo, to. Mora neki vid Šta ti je ovo bojio? Puno ste vi meni, puno si vode stavio. Puno si stavio vode. Ne možeš nabiti ovaj inkubator, nije mogao, znači nabiti do 60 vlak. Ali ne treba vam više od 60. Znaš. Slušaj, prvi 7 dana je 60. Od 7. dana do 15. 16. je 50. Ne treba ti. A vidi, kad oni pođu izlaz, slušaj, ti si napucao ovdje njima vodu. Vidim ja. A oni kad pođu izlaz, ja sam rekao, oni svojim mokrim tijelom povećavaju vlagu unutra. Tačno, to je tako. Ali eto, svi kažu na 18. dan, kaže stav malo više vode. Nemaš ti, ja ću kazat, ne znam. Možemo brojati to je? Pa broj, ali moraš opet imati u vidu, ima li šta napuknuti, znaš. Pa nek ostane to tamo. Slušaj. Da bi ja to gasio do sutra, znaš. Pa ne, kad ti izvadiš, moraš opet sačekati dan, dva. Pa ja, da ostanu... Ima mokra, Pa ima mokra, ta napuknuta, to ne smiješ dirati ništa. Znam. Hoćemo vaditi tova što su suha. Pa radi šta hoćeš, meni je sve jedno. Znaš, jel bi smio biti ovdje još? Ma mogu smio, slušaj, ono kad izađe, ono može biti 4 dana bez hrane, bez vode. 4 dana može biti. Ne znam, eto, hajde, nek stoje, eto, snimi radi njega,
Pa da vidimo što. Evo vidiš ovo. Znači izašlo je ranije, vidim ja, po trci. Izašlo je ranije. Ovi si ko puci. Jesu dobro. Nema tako. Ne, pa slušaj, problem je onaj, Isto ko da su mi spori ventilator. spuhiva dobro, a što se tiče ovi rupa dobro, diftuje dobro. Što ja znam, da nije temperatura u redu, slušaj, ne bi tebi ni napuklo, ne bi se ni ometnulo. Sve te razumijem. Znači, to Almere, ti to ostaviš sine do ujutro izradi. Ja ću se slikat. Ja, i mene interesuje samo broj mućaka, da imaš li mućaka, da? Doće i Memsur sutra pa ćemo mi izvati. Sve ćemo pobrojati mučke i sve. Znaš, slušaj, nemoj mi ko neko. Znači, samo ako razbiješ ga, smrdi žumance, to je mućak. Ako imaš onoga crnila, to je već formirano, samo zamrlo. Dva jaja bilo samo mučak. Sva su bile... Koliko je dole sad temperatura mu? Dole treba svi ti, Almere. Pa uzga neći. Kolika je? Ovdje... 56, koliko dobro? A nije. 18,8. Zato što sam izvadio stiro. A sad ovako pokriješ. Slušaj, nemoj gore nikad mjeriti temperaturu, uvijek mjeriti dole, jer nisu oni gore, oni su dole. I oni se najviše nahlade od poda. Znaš. Ima je dole to daska i sve sad. Nema, eto, ne znam. Evo, neko ovako bude, ja ću povadit, Memsur će doći, javit ću ti mučke i javit ću ti koliko ima pili. I onda ovo... Čovjek radi inkubator, ja ti kažem pravi dobro. Ali šta je tu, Ibro, donesi, napravim. Čak mi je znao onaj i poštu, plati mi poštu, donesi mi dio priuzme, ona ja ništa ne platim. Znači... Dobro, i to je pošteno. Jes, znači Hadžija, termodigital. Ima da stojiš iza svog posla. Ja sam se razljutio, bio sam u revoltu, slušaj, ništa mi čovjek nije rekao, ja sam taj inkubator dobio, jer, slušaj, pare su u igri. Od termodigitala, stirodolni inkubator, izlaznost, 85 do 90 jaja, od 100 jaja. Nema mu šta reći. Halo, stirodolni si, ovi jajce, najbolji, ja imam 5. Imam njega, odnijeću ga Hadži da ga popravi, On se meni najbolji, ja imam ovaj King, meni je vrh, imam Titana vrh, ovaj me pošao i bot, ja ga razbio i čao. Ali ti kažem, slušaj, možda je se on i naljutio kad se ja razbio na inkubatoru, šta me briga, slušaj, nisam mu dužan, a nije mi dužan. Ali je znao čovjek poslat, Boga mi, poštom i dođe novi dio, ja onaj zapakujem, vratim i dobro. Dobro, znači plati on, ne mogu duže govoriti. Ovo je greška i malo se i šta je... To skup, kad je čaršija skupa, jesu, ali na kraju se ispostavi da sam najjeftiniji. Znači ljudi... Uporediš mučke i uporediš izlaznost i kad su ti pilči zdravi, ti si odmah na dobitku. 2 stepenice si na dobitku. Pa normalno, eto čovjek ima prvu tvor pilot, eto. Sve sam gledao. Sve zadovoljno. Ima prvu tvor pilot. Ako je bude hranio 2,5 mjeseca gotivio, do 3, vićeš šta je kokoš. Znači, vićeš šta je kokoš. Ništa ja tebi ništa nisam rekao. Evo, on će doći sutra, ako Bog da, ujutro. Mi ćemo izvaditi, pobrojati pilče, pobrojati mučke, sve. Uđi, Diljo, uđi. Nema veze, slušaj, ti meni onaj, pobroj pilat, pobroj mi mučke. Sve ću ti pobrojati. Slušaj. Slikat ćemo ti. Slušaj, snimi mi ovako. Vidi kako snimam ja, ovako mi snimi, nemoj mi ovako moćovke. Ovako mi snimi, slušaj, nemoj dugo i pošalji mi na WhatsApp. Jer ne mogu vamo, ne može na Viber primiti, ne mene na mese, na WhatsApp. I ja ću to onda ubaciti u taj svoj video. Ja, znači snimci slobodno. Ja volim pošteno slušati. Nema šta, pa vidi, pa nije niko, pa eto kupiš u radnji, što kažeš već mašinu, pa se pokvari, pa dođu ljudi odnesu, pa ti donesu drugo. Pa normalno. Znači džaba, ja sam ih prodijelio na umre teka, koliko spojile, koliko sam dao džaba, znači sve se umre, koliko sam školjki kupio, posao, sve se vodi. Meni ako nije rentabilno, ja neću držati. Znači, vidi, sve što ti bude više mućaka, znači evo i njemu sam rekao, i svakome, ja ću namiriti. Ma dobro, mora biti, mora biti. Ali ovo ti je sve od
velike vlage. Meni nije Velike jasno zašto vlage. je liter vode. Znao napravi priču, dobro znao, cirkus napravi dobar, a da ja inkubator pravi ne znam. Nije znao ni ja pravi. Ja sam legu u kartonskoj kući od jaja, prigradim 2/3, vam metnem 2 činije, metnem 2 sijalce od 40 vati i stavim termostat od bojlera. I to moraš hefto dana šica temperaturu. I vam dol metnem vune i metnem jaja i gore otvorim rupu i sjećem i ovako promiješam zato i legu. Prije 30 godina. Evo mali istazina čovjek, opet ću ja njega spomenuti, rekao je da ga spomenem Mehmedović. Čovjek leži u kartonskoj kući. Kaže Ibro, ne znam, 90 jaja, 83 pileta. Alo, u kartonskoj kući čovjek sam sebi napravio. I kaže, spomeni ovo, nek vide majmuni. Ja. U kartonskoj kući. Nije svači... Evo, javila je se isto žena istazina. Ja mislim da je to ta mesure. Ja je poslao jaja i vidim na komentaru, kaže, što se tiče tata čaršije, jaja su ispravna. Znaš, jaja su... Sam ja dao onaj King, Titan, on je cijelu noć, kaže, meto jaja i sjedio, gledao kako okreće mašina. On okreće na 400 minuta. Na? Nešto 400 minuta. 130, Ne, nešto ovdje. Ja mislim da... Išao je sad iz... Pa će on njega vraja. 130. Na 602. Na početku 19. dana. Na početku Inače, ja znam kad mi tako puži dobra izlaznost. 19. Znači početak 19. dana spočeo. A vidi, ja ne sporim ja inkubator njegov. Najbolje mi si izbacio. I onaj gore dozi. I onaj gore. Dozi da Ovo je dobro izbacio. Vidim ja ovo. Ovaj na. Vidiš ovaj dio, samo je malo kusiješ ove za jazlo. Vidim ja ovo. Ovdje je tanko. Tu je tanko. Ovo je dobro. Vidit ćeš kad prebrojiš, slušaj Alnare, vidit ćeš. Sve po jedan čić inkubator broja. Pa normalno. I zapišem. I zapišem i ušlikam. Yes, Drugi, yes. treći i sve kad bude i onda ću... Izbrojiš sve, zapiši. Razbij mučkove, zapiši. Sve ćeš dobiti. Drugi, pribrojiš, zapiši. Mučkovi, zapiši. Sve ćeš dobiti. No. Ništa, sve ćeš dobiti. Sve ćeš dobiti koliko je tačno, nek tačno do ujutro stoje, nek se nešto... Nekad ujutro nemoj dio neće. Pogotovo ovo je velika vlaga, tu si nacionalno vlagu do. Ovo je njemu optimalna vlaga bila. Znaš, narod forsira tu vlagu. A normalno, pa tako sam i ja imao cijelo. Tako imao jedan inkubator i čao. I opet kažem, hađi svaka čast za nas ti razumije. Nisam ni jedan probao. 80 pilića. No, meni su dobro izlazili. Jednom je baslo 90. Ovo, meni se 80, nikad mi nije ispod 75 cijelodni bacio. Nikad. I ja ga ono šupi ležio na plus 40 i na minus 20. Zamisli koju ima on. Slušaj, ja sam imao Kalimero. Prvo ga ovdje ubrešao. On se nadojio vode, ti Boga, ne mre ga viljuškar iznit. Ne veljao. Ne veljao. Tako, dragi moji, vidit ćemo mi. Ja stojim za svoji jaja, tako je bio i dogovor, neko stoja sa čaršiju, ne zaprate, nek udare like, vas ništa, neko šta. Meni dobro. I vidjet ćemo, sad, evo, postigo, hvala Bogu, jaja ide u Rokačina, opet sam da kažem komšijama, od ponedjeljka opet startujemo s jajima, inšala mašla, sam ići inšala mašla i da će Allah. Ćao.